teškog srta, prihvatili smo tvoj iznenadi odlazak. Napu, pustio si nas kad si nas najviše jebao. Trebao. Zato danas za tobom se svi lijemo suze i nosimo bolu do duši. Jer teško je zamisliti kako ćemo mi bez tebe. Joj, dobro, komšija, ne može više. I ovako mi je teško. Komšince, ništa se ne sekiraj. Ima da rasplačem cijeli sprovodima, svi da je jauču. Ovo je samo osnova pisma, još ja to malo da utegnem i da zapalijam, znaš. Baš je dirljivo. Moram da ti kažem, tvoje pismo je mnogo bolje od Trtinog. Šta Trtinog? Pa i Trto napisao oproštajno pismo, bio malo prije pročitao, ali tvoje je mnogo bolje. Šta on ima pisat oproštajno pismo? Ma komšince, on ne zna, volaš šilom u gujicu u bobosti. Ja sam s njim išao u osnovnu školu na razred. Nije znao ni pismeni se sastav onaj. Išla mamaša u šumu. A kamol da on napiše oproštajno pismo, komšince draga. Komšija, pa pusti, šta bi sad čovjek napisao, došao tu da pročita... Mislim, već kad se trudio, ajde, nek je pročitao. Nego, što sam ono htjela da te pitam. A da, jesi ti dogovorio popa? Pošto je Trto rekao da će on to, pa... Ne, ja gotovo bi bio kod popa, dogovorio, bit će cijelo selo na sarani. Ej, ima to da bude ovo velika sarana, ima da bude sarana da poželiš. Joj, komšija, hvala ti puno. Ja tačno ne znam šta bih bez tebe. Prosto ne znam kako da ti se odužim. Znam jako, komšince, reću ti sutra čim džuru surduk nemo. Komšince, ti si od sutra moja briga. Ja o tebi vodim računa. Neš ti meni biti zapuštena. Ovaj, zapuštena. Da kažem, neš biti postavljena i usamljena. Tu sam ja, Čedo, tebi neće... Moja žena zinila ko jare kad ga kokolju dreći. Cedo! Eto, komšince, idem ja sad. Dobro, komši, ajde ti. Hvala ti puno. Još jednom, komšince, moja iskreno sa učešće. Evo, hvala, komši. Eto. Ajde, do viđenja.